Evo ovako, moj gost je Marko Petković, kao što sam vam najavio. Zdravo Marko, dobrodošao. Zdravo Siniša, bolje te našao. Pozdrav tebi i svim gledocima. Evo ovako, promociju si napravio pre par meseci. Nova pesma, novi spot, onako sve to bilo lepo propraćeno. Sad sa ove distance si zadovoljan? Kako je sve to prošlo? Pa, moram priznati da sam jako zadovoljan. S obzirom da sam se baš potrudio oko celog projekta, počeo od tima koji sam angažao da radi na pesmi, Jelena Urošević, muziku i tekst, aranžman Aca Sofronijević i spot Dejan Milićević, sjajna ekipa. Sjajna ekipa, da. Tu je kao šlag na tortu došla i ta gala promocija koja je organizovana u restoranu Time Out na Adi. Tako da, predstavljena je zvanično pesma 26. jula. Jako sam zadovoljan, eto kako napreduje, pozitivni su komentari, što me baš raduje, tako da eto, drago mi je da je pesma brzo ušla u uši slušalca. Da. Ono što je interesantno, to je taj spot i ta polja lavande što smo pričali malo pre, onako, baš je i styling tvoj. Čini mi se da si brinuo o svakom detalju, onako, da to baš bude prvoklasno. Mislim da smo lepo isplanirali sve te lokacije koje su se našle u spotu. Naravno, Deki Milićević sa svojim timom se pobrinuo da to sve bude na nivou i oko stylinga i oko svih tih stvari. Tako da mislim da je stvarno čarobno ispalo. Ta polja lavande se bukvalno slikaju kao u nekom filmu. Tako da bilo je tu još isto dobrih lokacija. Ostrvo Belegiš, to je kod Novog Sada. Tako da ljudi su me pitali gde je to, uopšte gde ste snimali, da li je u našoj zemlji ili je negde u inostranstvu. Kad sam im rekao, bukvalno su bili oduševljeni da to, mislim, tako nešto postoji kod nas. Da. Evo ako kada posetimo tvoj Instagram profil, vidimo da mnogo radiš, a onda, pored tog posla, ti radiš i kao profesor ili nastavnik fizičkog, jel tako, završio si div. Pa kako je bilo? Sinoć si radio, pevao do 4 ujutru, onda išao na posao i evo sada u studiju. Kako? Bukvalno, evo, ne znam da ti kažem kako postižem sve to. Stvarno puno radim. Drago mi je što ljudi prepoznaju moj kvalitet. Ja također sviram i klavijature i najčešće u toj varijanti nastupam i sa svojim koleginicama. Tako da baš puno posla imam, gotovo svakodnevno nastupam. Tu je odskoro i posao u mojoj struci, da kažem tako. Školovao sam se kao profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Nedavno radim u školi, u srednjoj školi, Politehnika u Zemunu. Tako da, eto, trudim se da to sve postignem. Škola je preko dana, svirke su uveče. Jeste da nemamo previše vremena za odmor, ali eto, mislim, to su sve stvari koje ja jako volim. Posvećujem se tome maksimalno. Tako da, eto, trudim se da uskladim sve. Kako deca gledaju na nastavnika fizičkog ili profesora? Profesor, je li tako? Profesor fizičkog. Kako gledaju? Verovatno znaju ko si. Pa, zanimljivo im je. Uvek bude neka začkoljica, pa profesore, možete nam pevate malo. Možemo mi da pevamo za ocenu ili tako nešto. Nađe oni način da se šale sa mnom. Ali svakako je jedna pozitiva vlada kod nas u školi i u tom odnosu sa decom. Da. Evo ovako, kada se vratimo i u takmičenje Zvezda Granda, ko to tebi bi još bio mentor? Đorđe David. Đorđe David, da. On je bio onako, na prvu loptu misliš, kako je strog, kako je ludilo, a posle zaista vidiš koliko on daje sve od sebe da vi zaista dođete do tog finala i da bude sve najbolje. Kada bih sad mogao birati da nije Đorđe u žiriju, koga bi izabrao? Iskreno ti kažem, ne bih znao koga bih sad. Stvarno, apsolutno si sve u pravu što si rekao za Đorđa. Taj početak, svi smo bili malo skeptični. Dok smo se pronašli sa energijama, baš je bilo tako, kao što si rekao, da li je Đorđe strog, da li može da razume sve ono što mi želimo da pokažemo u tom trenutku, što smo planirali. Nekad mislimo da su ove pesme možda bolje za nas, a u stvari on je tu, da kažem tako, u prvim redovima. On zna najbolje kako će koja numera proći. Tako da sigurno na početku da je bilo, da kažem tako, razmišljeno o tome da li je možda i pravi mentor za mene,
ali sigurno već posle drugog kruga, ja mislim da kod mene, bukvalno ja sam eksplodirao u trećem krugu, kad smo detaljno radili na celokupnom nastupu. Ja sam tada angažovao za styling Dejana Milićevića, tako da je bukvalno su svi primetili moju promjenu od trećeg kruga, stigao do četvrtfinala. Prezadovoljan sam kako je sve to ispalo. Tako da sigurno velika zahvalnost Đorđu za sav trud koji je uložio oko svakog kandidata, to moram da napomenem. Nije bilo razlike koliko će kome da se posveti, svima je podjednako i ono što je najbitnije, on je sa nama i po završetku takmičenja. Znači, mi smo pre svega sada i prijatelji. On bukvalno je nama rekao da možemo u bilo koje doba dana i noći da se njemu javimo za bilo šta da nam je potrebno. Znači, bilo kakvu pomoć, podršku, šta god da je potrebno, što je stvarno divnost njegove strane. Koliko su Zvezde Granda negde kao najgledaniji show u regionu veliki vetar u leđa za dalje? Ogroman vetar u leđa. Ja znam, imam iskustva dugo u radu sa muzikom, ali negde da bi izašli iz te anonimnosti, što je nama pevačima najbitnije. Iskače cena odmah. Tako je. To je nešto što Grand ne samo da nudi, nego mogu da kažem tako, višestruke su koristi od toga. Velika zahvalnost na prilici da se nađemo najpre u takmičenju, onda naravno tu je i na nama kako ćemo se mi pokazati, ali stvarno velika zahvalnost za jednu takvu priliku da mi kao neafirmisani pevači možemo da nešto više uradimo sa svojim karijerama. Da, je li teško u principu u ovoj hiperprodukciji ovoliko pevača i svega izboriti se za svoje mesto pod suncem? Ipak onako svakodnevno izbacuju se singlovi, veliki pevači čak ima zaista promašaj, nismo imali u zadnje vreme neki veliki, veliki hit, ali generalno svi nešto razmišljaju na taj način kako najbolje isplasirati taj proizvod zvani pesma. Baš tako, nekada je, mislim, bilo jako teško da se, recimo, uopšte snimi bilo kakva pesma. Znamo da je sad to mnogo dostupnije, da kažem tako, svim pevačima. Ali tada su se pravile zaista velike zvezde i veliki hitovi bili, zato što je bilo manje. Tako je. Mislim, u suštini, iskreno da kažem, nije mogao svako to da snimi. Bukvalno je sad to dostupnije, ali negde, mislim, svakako moraš imati neki svoj plan da bi se izdvojio. To je najbitnije. Moraš imati neku viziju kako ćeš se razlikovati od drugih. A koliko si spreman na skandale? Iskreno nisam previše. Iskreno nisam previše. Na mojoj promociji bila su pitanja novinara, recimo, koji je to fazon koji ću ja nastaviti na negujem što se tiče muzike. Da li sam spreman na nove trendove? Ja sam apsolutno se složio da će to biti nešto što, da kažem tako, je vredno, što će trajati za sva vremena, a ne da bude samo trend koji će trajati mesec, dva ili tri, da se onda posle zaboravi. Zato sam hteo da uradim nešto kvalitetno, što će, zašto da ne, biti za sve generacije zanimljivo. Da. Kada pogledamo, ima mnogo autora kod nas i mnogo dobrih pesama. Pa me zanima sa kim onako imaš želju da sarađuješ? Da li postoji? Evo, Marina Tucaković više nema, ali mnogi su govorili ja samo sa Marinom da sarađujemo, ili pošto žena napisala toliko van serijskih pesama. Pa me zanima da li imaš negde želju sa kim bi volao da radiš? Pa, eto, jako mi je žao što se to desilo, naravno, sa Marinom. Negde mi je bila želja da u budućnosti možda sarađujem sa njom. Sigurno u svom poslu ostavila veliki trag, pesme koje će se večno pevati i njeno ime će uvek biti sigurno prisutno na estradi. Ali evo, imao sam sinoć prilike da upoznam Jelenu Trifunović, koja je autor mnogih velikih hitova. Da, ali sjajno, da.
Tako da, eto, nadam se da ću u budućnosti biti prilike da možda sa njom sarađujem na nekoj novoj pesmi. Da. Koliko je teško raditi, baviti sa ovim poslom kojim se ti baviš, a u principu imati jedan skladan privatni život? Jer tu je puno žena oko tebe, svašta se dešava, naravno da postoje ljubomore u vezama. Je li teško sačuvati mir? Pa, jeste izazov. Moram priznati da jeste izazov. Popularnost je velika. Pogotovo ako se mi predstavljamo na ovakav način. Ako smo prisutni u medijima, eto i kroz takmičenje. Mislim, nemoguće je da nas ljudi ne primete. Tako da, mislim, moram priznati da muzičari jesu sami po sebi popularni gde god da se pojave. Tako da, uvek je veliko interesovanje i na svirkama, naravno, ali mislim da treba negde da mi vodimo računa o tome, da ostanemo pribrani, najpre da postavimo naše ciljeve i da jednostavno shvatimo šta želimo. Da. Ako znamo šta želimo, mislim da nije teško ništa ispuniti. Da, a je li bilo nepristojnih ponuda negde? Nije. Nemaš? Nemam. Moram priznati da nemam, zato što ja sa svojim ponašanjem trudim da ih ne bude. Aha. Tako da mislim da takav utisak ostavljam na publiku, iako mi je drago zbog toga što recimo eto nije bilo nepristojnih ponuda. Znači, ne voliš ti skandale, ne voliš mirno, pa nisam, mirno. Nisam ja taj tip, ipak sam, da kažem tako, u tom smislu povučen, a negde sa muzikom se ističem. Da. Po kvalitetu, eto, svakodnevno radim na tome, da se što više usavršavam, da ova svirka bude na što većem nivou, tako da mislim da eto, ljudi to prepoznaju, govori i činjenica eto, da sam angažovan jako puno, tako da eto, drago. Ti si od onih koji su mirni, pa kad se upale kamere, onda je tu energija i poludiš totalno. Baš tako, slažem se sa tobom. Šta dalje? Evo, ova pesma se vrti, reklamira, ušla je onako, ljudi su je videli u narod. E sad, šta dalje? Snimati nešto novo ili još se baviti promocijom nove pesme, te koju si izbacio pre par meseci? Pa kada sam ja ušao u studio kod Ace Sofronijevića, on mi je dao savet. Ako želiš da traješ i da budeš prisutan na estradi, moraš često da izbacuješ nove projekte. Znači, da li će to biti neki kvalitetan cover ili nova pesma, ali ono što je sigurno jeste da mora da se radi. Tako da vidjet ću u narednom periodu sigurno neki novi projekat. Mislim da će to ipak biti pesma. Ovo je bila balada. Probat ću se sigurno u nekoj bržoj pesmi. Počeo sam i sam da pišem i da komponujem. Tako da eto, iskoristio sam vreme korone dok smo imali više slobodnog vremena. Tako da nešto sam ja napisao i komponovao. Tako da vidjet ćemo, sigurno publika možda očekuje neke novitete. Nešto energično i ludo. Naravno, daću sve od sebe. Da, ništa. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Slušamo tvoju novu pesmu, koja je naravno još uvek nova. I da vidite taj fantastičan spot koji se meni zaista iskreno sviđa i ti kadrovi koji su fantastični. Hvala još jednom. Hvala na pozivu. Idemo na spot.